pozdrav svima. Današnja tema je da li uopšte konkurencija postoji. Mislim da je konkurencija velika i mislim da je nakit prodati veoma teško. Pričala sam o toj temi i ranije, ali zaista mislim da konkurencija ne postoji. Zašto tako mislim? Pa zato što svako od nas ima svoj set iskustava, neku svoju životnu priču, svoje interesovanje i mislim da su ta iskustva nešto što nas oblikuje i čini jedinstvenim. I ako mi kroz nakit pričamo svoju priču, svoju autentičnu priču, damo sebi dozvolu da zaista budemo ono što jesmo, publika to prepoznaje i vrednuje. Vrednost koju dajete kroz takav, kroz autentičan sadržaj, ljudi prepoznaju i spremni su da plate. Kada pratite šta konkurencija radi, mislite da to što drugi rade je jedino dobro i težite da stvarate isti sadržaj kao i ostali, jer to navodno prolazi. Ovo je karakteristično kada ste na početku i to je razlog zašto polaznicima kursa preporučujem da ne gledaju šta drugi rade, već da pričaju svoju priču, svoju autentičnu priču. E sada, kako ćete pričati svoju priču? Stavite na papir šta su vaši najveći potencijali, u čemu ste jako dobri, pre svega, recimo, da li ste dobri u pisanju, da li vam od ruke ide možda fotografija ili snimanje. Odaberite kanal kroz koji ćete komunicirati sa vašom publikom, a koje vam je najlakše. Potom stavite na papir koje ste sve izazove imali u životu i na koji način ste ih prevazišli. Vaše iskustvo može biti veoma značajno drugima i kada to podelite sa drugima, sigurno ima ljudi koji se nalaze u situaciji u kojoj ste se vi sami nalazili i vaša priča će njima biti od koristi. To za njih ima vrednost i spremni ste da plate za to. Kada pričate svoju autentičnu priču, ljudi će prepoznati iskrenost, ali isto tako će prepoznati kada kopirate tuđe sadržaje. Ono što sigurno znam je da svako od nas ima svoju publiku, da postoje ljudi koji čekaju vašu poruku, da čuju vaše iskustvo, način na koji ste vi nešto prevazišli, nakit koji nosi tu poruku, rečenicu koja će njima odzvoniti u glavi i koji su spremni da plate za vaš proizvod ili uslugu. Da bi se to desilo, potrebno je da svakodnevno ili 2-3 puta nedeljno da budete kontinuirani u kreiranju sadržaja na platformi koju ste odabrali. Bitno je da imate kontinuitet i da ste jasno definisali ciljnu grupu kojoj se obraćate i da jasno znate koji problem rešavate ljudima kojima se obraćate. U tom slučaju konkurencija ne postoji. Sad, zašto ovo pričam? I sama sam bila u poziciji u kojoj se vi nalazite sada i zaista razumem da verujete u to da je konkurencija velika, da je nakit teško prodati, ali to je samo uverenje koje kada otpustite ili okrenete to uverenje u izazov kako da prodam nakit, dobijete potpuno drugačiji rezultat. Probat ću sada kroz svoju priču da vam približim kako sam se ja nosila s ovim izazovom, a imala sam baš dosta lutanja, traganja, učenja, grešaka. I negde u konačnici mi to dovelo do toga da sam od izrade nakita zapravo napravila posao, jer sam uverenja da je nakit teško prodavati jer je konkurencija velika zamenila pitanjem kako ja to mogu da uradim. Ja sam pre svega uživala u samom procesu izrade nakita, a prodaje nakita je nešto što mi uopšte nije bilo prijatno da radim. Bilo me sramota, mučilo me to šta će drugi ljudi reći o meni, šta će misliti o meni. A tu možete da vidite koliko je sabotirajućih uverenja bilo koji su me držali daleko od prodaje. Sramota, koliko je to jedna niska vibracija. Prosto, meni je to bilo jako nekomforno da radim. I sada, moja početna ideja je bila da se bavim online prodajom nakita, ali to je bila 2009-10. Godina, kada kod nas online prodaj nije još bila toliko zastupljena. Ljudi su bili prilično nepoverljivi, za razliku od danas kada je online prodaja svakodnevnica. Svima nama nam je to svakodnevnica.
Sa druge strane, moje okruženje uopšte nije bilo podržavajuće. Niko oko mene nije verovao da to uopšte može da uspe. Ko će uopšte kupovati nakit? To su neki od komentara bili. Ljudi ovde bre nemaju novaca, kakav nakit? Toliko ljudi se bavi prodajem, samo tebe čekaju. Bilo je tu još raznih komentara koji su meni još više potkrepili sabotirajuće uverenje koje sam ja već imala. To je trenutak kada ja odustajem od online prodaje, zapravo odustajem na neki način od sebe i krećem da se bavim direktnom prodajom preko prijatelja, rodbine i to je bilo nešto jako, jako teško. Prva stvar koja me je onako porazila kada sam krenula sa direktnom prodajom je bila na koliko rata može da se plati. I to je trenutak kada sam ja zapravo trebala da postavim jasne granice i da kažem da nema rata, da je cena ta i ta, ako hoćeš uzmi, ako nećeš, ok. Međutim, to je negde moje prvo iskustvo bilo i greška koju sam napravila je me dovelo do toga da sam ja u jednom momentu potpuno prestala sa prodajom jer je sakupljanje rata trajalo i to je mene onako bilo jako, jako mučno da radim, jako sam se nekomforno osjećala u celom tom procesu. I ja tu odlučujem da odustanem od prodaje. E sad, tamo kada sam ja odustala, to je bio period one invazije pustih sajmova za prodaju rukotvorine i jedna prijateljica me kontaktira da učestvujem na jednom od tih sajmova i ja ponovo pristajem. Ponovo prelazim preko sebe i preko toga šta ja zapravo osjećam. Odlazim na sajam, ali nekako celo moje biće nije u rezonanci sa tim. Ja sam tamo okružena divnim ljudima, ali ja i dalje ne vidim sebe i svoj nakit u toj priči, kao što se nisam ni videla ni u toj direktnoj prodaji ranije. Posle par godina, pazite, ovo sve je trajalo par godina mog pokušavanja da se bavim prodajem, pa sam čak u jednom momentu imala ideju da uposlim nekoga ko bi mi prodavao, a sa druge strane taj neko ništa ne zna o kristalima i ta prodaja ne bi bila to kako sam ja zamišljala da ta prodaja treba da izgleda. I ja odlučujem da sve materijale, nakit, alate zapakujem u kutiju i odložim na neko vreme sve to dok ne smislim kako da prodajem nakit, a da se u tom procesu osjećam komforno. Tu zapravo kreće jedan sistematičan rad na sebi, na uklanjanju uverenja, uklanjanju strahova, nedoumica koje sam nosila u sebi, a koje su bili glavne blokade zbog kojih sam se u prodaji osjećala nekomforno i zbog kojih sam mislila da je prodaja nešto jako teško i zbog kojih sam mislila da je konkurencija jako velika i da je nakit nemoguće prodati. E sada, pored toga, sam uvidjela i da ja zapravo o marketingu ništa ne znam. Mislila sam da treba malo da ispromovišem taj svoj nakit, da malo ljude upoznam s tim i tu zapravo krećem da izučavam marketing, za koji sam pola života mislila da je nešto jako dosadno. Ja tek tada počinjem da shvatam koliko je ta cela materija jako, jako zanimljiva. Jer sam tada zapravo uronila u tu materiju sa jasnim ciljem da prodaje nakit ide lagano i da se ja u tom procesu osjećam komforno. Izučavajući marketing počinjem da dobijem jasnoću kako sve to treba zapravo da izgleda. Ja uporedo svo vreme se bavim izučavanjem i kristala, ne samo marketingom. E sada, da treba da delim sadržaj od vrednosti, da objave treba da imaju vrednost za ljudi koji me prate, da moram da definišem jasno kome se obraćam. I ja tu odlučujem da ponovo raspakujem alate, materijale, nakit, da angažujem fotografa i pravim potpuno novi profil sa ciljem da implementiram sve to što sam izučavala o marketingu. Sve što se dešava je to da mene ljudi samo pitaju značaju kristala kada sam napravila novi profil i pokrenula ponovo celu priču, a da niko od tih ljudi zaista ne želi da kupuje ta ni jedan komad nakita. Tek mi je tada kliknulo da sve ono što sam znala o kristalima za žene na profilu ima veliku vrednost i krećem tada da kreiram sadržaj koji se odnosi na to kako zapravo kristali deluju na nas.
E sada, proučavajući kristale, njihova svojstva, značenja, uticaj na ljude, kod mene je uvek budilo pitanje kako kristali deluju u sinergiji jedni sa drugima i kako uz pomoć kristala da rešavamo neke svakodnevne izazove. To je postala dominantna tema koja je isprofilisala ljude koji se danas nalaze na profilu. Kombinovanje kristala je nešto u što sam sama jako verujem, što se prepoznavalo i u mojim objavama zapravo. Sve ono što sam praktikovala, izučavala i videla da pomaže i meni i ljudima oko mene, delila sam sa ljudima na profilu i to je bila ta autentičnost. Jednostavnim jezikom, na jednostavan način, prikazivala sam kako ljudi mogu svakodnevno da koriste kristale i da osete benefite rada sa kristalima. Ja godinama ne pratim šta drugi ljudi rade, fokus mi je na kristalima i na kreiranju novih sadržaja. Ono što sam uočila kod sebe kada previše konzumiram tuđe sadržaje, udaljavam se od sebe, od onoga što ja zapravo jesam, i to je razlog zašto je fokus na kreiranju, a ne na konzumiranju. E sada, polaznicima kursa uvek preporučujem da kreiraju svoj sadržaj, da pričaju svojim rečima, baš onako kako bi pričali u realnom životu. To je način da glas stigne do drugih ljudi. Vremenom su i sva moja disfunkcionalna uverenja u novcu nestajala, nekako su ono što sam delila sa drugima sama praktikovala i prodaja je bila sve bolje i bolje, sve bolje išla. I postao, te procese za mene postao komforan. I pored toga što je ponuda nakita na tržištu velika, to apsolutno nije uticalo na prodaju. Iz meseca u mesec prodaja je sve više rasla i to ima jako velike veze sa tim što sam ja sve više otkrivala svoje uverenja o novcu i čistila ih jedno po jedno. Zapisivala na papir i nad svakim uverenjem se zapitala, pa da li je ovo zaista istina? I kada to radite, onda vidite koliko glupih uverenja smo mi pokupili tokom života, koje rade na autopilotu, mi ih nikada ne preispitujemo, a kakve bagove nam ta uverenja prave. Sada odgovorno mogu da tvrdim da konkurencija ne postoji, da svako ko se bavi izradom nakita može da bude siguran da iza njega ima mesta na tržištu, da može da zaradi ne samo dodatni prihod, nego mnogo više od toga. I za kraj da sumiramo, pre svega potrebno je da potpuno verujete u svoj proizvod, u kvalitet toga što radite. To ćete postići tako što ćete se odlučiti za jedan proizvod i dovesti ga do savršenstva. Da izradite dobar odnos sa novcem znači da stavite na papir šta je to u šta verujete kada je novac u pitanju, iznenadit ćete se u kakve gluposti ste poverovali tokom života. Da kreirate dobar sadržaj, sadržaj koji ima vrednost za vašu ciljnu grupu, grupu ljudi kojoj se obraćate. Da budete dosledni u kreiranju sadržaja, da publika zna da ste tu, da ste prisutni, jer to na taj način ćete da izgradite jedan odnos poverenja. Da kada kreirate sadržaj, nikada ne polazite od sebe, već od osobe kojoj se obraćaš. Da problem te osobe bude polazna tačka, a da ti daješ rešenje, da slobodno ljude pozovete da kupe vaš proizvod, jer im dajete rešenje za problem koji imaju. I kada zaista verujete u to što radite, onda nećete imati problem da svoj proizvod ponudite drugim ljudima koji imaju problem, koji ste imali i vi, a sada vaš proizvod može da im reši taj problem. I sada možete da vidite iz moje priče koliku moć imaju uverenja na naš život celokupan, na naše odluke i na kvalitet našeg života. I zapravo da sam odustala od svega, jer sam verovala da je nakit teško prodavati, ja bih odustala od sebe, jer ja zapravo uživam u svemu ovome. Preokrenula sam pitanje u to kako da prodam, tražila sam načine, napravila more grešaka koje su za mene bile zapravo veliki uspesi, jer sam iz tih grešaka zapravo najviše naučila. I bit će ih i dalje, i pravit ću i dalje greške, ali to neću shvatiti kao neuspeh, nego kao nešto što me vodi ka napretku. I to je sve što sam zapravo želela da
kažem o tome da li konkurencija postoji. Obzirom da je tema meseca septembra posao, napravila sam posebnu ponudu za sve vas koji želite da se bavite izradom nakita. I kurs izrade nakita možete kupiti po ceni od 42 eura. Ako imate nekih pitanja, slobodno pišite. Nadam se da vam je ovaj snimak zaista koristio. Toliko za danas i pozdrav! Thank you.